Ja sam samo jedan jedini put dobio šamar od mog oca, ali šamar. A zašto sam dobio šamar? Vrlo zanimljiva stvar. Ja sam nešto molio, nebitno je oca, tata mogu li, on kaže ne može. Ja malo prođe, tajo, šta je sine? Pa da te pitam nešto, pitaj sine. Bi li moglo? A rekao sam ti da ne može. Kad sam ga treći put pitao, ja sam ga slušao taj dan, ja sve uradim, sve živo po kući oko kuće, cijepam ja drva, unosim, idem. Taktika je bila da ga odobrovoljim i sad stvarno njemu se vrh smješka gleda, razradio se moj sin, nema boljega, u sve milo mu je svakako. I ja prilazim, tajo, kaže, reci srce, kažem, pa eto da te pitam ono što, kaže, jesam li ti rekao da ne može? E, ali ja sam hrabar, ja ne odustajem. Kažem, a kako može, pa taj i taj, recimo Petar, Mitar, nije važno. Kako sam rekao, a kako može, recimo taj i taj, tamo pojmo... Meni sam glava odleće. Ja ne mogu sebi da odleće. Tata, što me udari, što me ošamari? Pa jesam li ja tebe stvorio da se porediš s najgorim ili sa najboljim?